gledam. Ovo mora negdje pogledati kroz masu. Ovako, sve me mi gledam. Okreni se. Gdje gledam? Samo negdje. A ja sam ovdje. Pa dobro, može čovjek negdje pogledati. Ne, može da gledam. Ali ja gledam u druge muškarce. Ajmo. A on kad mi moraš da je sata, ljubav. Koga brina, Dresa, ko su, ne gleda čovjek, stoji pored tebe čovjek, ne gleda. Znači ne treba da mu zavljati. Izvadi mu oči. A on meni vadi oči i zbog toga je to slatko, ljubav, predivno. A ja kad vadim oči, onda je to najgora. Evo. Ne sam ja šta vi vidite, niste bolesni. Meni neko kad bi rekao gdje gledaš, sunio bi ga preko zuba i na što ja tebi lišim. Tako bi rekao? Rekao, gdje gledam. Ja bi ga tako nabao pesnicom bilo koga, da ja ne mogu da veruješ da mi pričate. A čekaj, prvo. To kad mi kažeš šta gledaš, šta sam ja? Prvo. Šta ti mene smatraš, šta sam, kad misliš da gledam kako neko sa strane, to je prva stvar. To je takvo narušavanje ličnosti, takvo degradiranje ličnosti. Pa i on to meni radi. Mene sramota to da slušam. Pa i on to meni radi. Da neko oko toga prije. A i da gleda, ja bi komentarisao kako ko izgleda. Šta me boli? Rekao bi dobra pička, dobar frajer. Ali čekaj, kada meni zamera? Ja sam siguran u sebi. Evo pitam te, kada meni zamera onda je to slatko, kad je njemu zamera trebalo da sam najbolja? Jel? Ne znam ja. U kojoj logici je to? Ne znam. Evo pitam te. Nema to, to je nenormalno oboje kad radim. A ja zamera bi onda... Nema odvratno, to je jedno i drugo. A ovo je sladak, nisam ljubava, ja sam najgora. Da, zato što si ti džela, druže, ti mu jeba majče. Zato, da sve se smiješ u dvorištu, zato što... A on plaće za to. I onda je šta god da kaže to, slatko ti što god da kažeš, ti si pak kao ljubav. Zato što on preskače. Ajde, pomeri mi se znači. Zato što on preskače, zato što preskače, znači da to to izjavljaju mi što pa učinu na opakle. Znači, ja ti se ne razupati to mi se opakle, šta se razupati. Svaka tvoja reč je 758 puta teža da mi to. Moja? Da, da god da ti njemu kaže svoje gore 158 puta nego tebi, baš zbog takvog ponašanja. Da ti deluješ kao da te boli kurac i kao da ga zlostaviš. Ja to dva je zlostavljam nekog od pa, pa lako je zlostavljati nekog kad se zaljubi u tebe da ga drkaš jebe. No nisi neke druge maltretirala, nego si ti prana jaje. Isto to sam ponašala, isto. Jesi lomila i svađala se pa ti prana jaje. Ana, jesi vidjela Šane? Nisam. Uljaču, gubila sam, molim se. I ja. Znači, hoći, hoći. Ajde, idem do kuće, ga radim. Pa ja, evo. Da se priberem.